I pozdrav svima ljudi, evo nas u novom klipu i danas ćemo učiti pa jedan, nije ni trik, ali jedan pokret u magiji koji je jako zanimljiv. I danas ćemo naučiti kako da vrtite kartu oko prsta. Ovaj potez, da kažemo, možete stavljati, možete ukrašavati dosta trikova sa njim i izgleda dosta dobro i dosta profesionalno. Nije lak, odmah vam kažem, nemojte da očekujete da ćete odmah moći da vrtite oko prsta, ali posle nekoliko dana vežbanja, možda nedelju, dve, moći ćete da zavrtite kartu. Kako se radi? Ono što treba znati jeste da vaš prst treba da bude malo lepljiv ili malo mokar, možete da ga liznete, to mađioničari stvarno rade. I vaš srednji prst ide tačno na centar karte, ispod. Takođe i vaš palac ide tačno na centar karte, a vaš kaži prst ide odmah do vašeg srednjeg prsta. Ono što trebate prvo da naučite, da vežbate, jeste ovaj potez. Samo ovako, bez puštanja palaca. Znači samo ovaj potez, ovako da bude brzo i odsečno. Šta se dešava jeste da kaži prst se ispravlja, znači i vraća se, bukvalno ovako. Kada to uvežbate, možete polako da počnete da puštate palac i nemojte uopšte da se začudite ako vam ispadne karta ili ako vam udari u kraj ruke, nije to ništa strašno. Znači, prvo ćete dobiti ovako, da kažemo, neke male krugiće, eventualno ovako ili tako nešto, a posle toga ćete već moći stvarno da zavrtite kartu i izgleda mnogo dobro. Naprimjer, kada pronađete nečiju kartu pre nego što je otkrijete, vi možete da je zavrtite i tek onda da je otkrijete. Izgleda stvarno super, jako je zanimljivo i za vežbanje. I to bi bilo to. Počnite polako da puštate palac i naravno kada osjetite da karta usporava, samo pritisnete palcem. Mogu da vam pokažem i kako će to otprilike vama da izgleda, ne kažem da mora tako da bude, ali uzet ću levu ruku, znači svojom slabijom rukom i probat ću njome da eventualno ćete možda dobiti neki krug, ispašće vam karta, udariti u prst, ništa strašno, ali posle nekog vremena ćete je zavrtiti stvarno dobro. To bi bilo to. Hvala.